ojojo, ejeje, ajaja, ajaja. ¿Qué es eso? Ojojo, ajaja. That's Woody Woodpecker's song. Ojojo, ejeje. He's pecking it all day long. Few holes in a tree to see if a redwood's really red. Ova životinica priča o socijalnim problemima. To pick a few holes in your head. That's a Woody Woodpecker tune. Ja sam već par puta govorio, mada je to, ne znam da li ide direktno da narod čuje, međutim, ponovo evo kažem da da treba praviti fabriku na području Crne Gore, farmerica, iz razloga toga jer je farmerica visoko kvalitetna na velikim vrućinama. I međutim, ohoho, ahaha, policija, otvaraj! Čujte ovo dobro sada svi. Štipnu me patka, poljubi me cura slatka, umjes je spa do oh mene, oh, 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 oh. Svakog petka tačno u petak, a svakog petka tačno u ponoć emisija Debuksov knjige. Ovog puta ću pričat o benzinu i o autima. Dragi slušalci, prvo da vam nešto kažem. Prvo nijeste nam dragi, a drugo jeste slušalci. Slušajte me sad. Slabi. Zovete ovdje u antenu, sad je zvalo par ljudi iz Novoga, iz Kotora, nije Cetinja niko zva, inače bismo se morali javiti njemu. To što ne možete slušati antenu M, tamo, jer je signal iz kako su rekli, zovem. Trafostanice. Kaj iz trafostanice, to nismo mi krivi. Nego to je krivo to što se sve raspada. I vi, dragi slušatelji, što slušate online, što se stream raspada, što isto zovete, što sve prekida, to nije smo mi krivi, no ovo što se sve raspada. Ili ovaj čovjek što drži internet. Jeste, znači, nemojte nas da zovete, nama je isto grdno. Znači, je bio čovjek koji je zanašio ovo prije 4-5 nedjelja, pa je popravio. Nema. Zamolite da opet dođe, ako se može ovo popraviti. Ekonomska je kriza. Naša oprema je stara 30 godina. Prostorije su stare 60 godina. To je znači 100 godina. Podijeljeno sa 2, to je 15. I mi imamo svaki toliko godina koliko imamo. Ne možete to normalno raditi. Pazite, pominjali smo sati i da baterija ne radi na sate već sigurno 2 mjeseca. E sad možete misliti koje su investicije u amortizaciju opreme kad se ni jedna baterija za sat od 1,5 voltona debela nije mogla kupiti. I znači, kako nam ne pane na pamet, stvarno da donesemo. A nećemo. Ma ne radi se o tome, nego prosto nemamo para da ulažemo u opremu. Mislim, kad mi govorimo o antenijem, znači, nemamo para. Milu se obraća, Milo. Dragi Milo. Od kad znam Milo. Za sebe. I za tebe. I za radio ovaj u kojem radim. Nikad Milo gore nije bilo. Višo se rimuje, bote bo. Ne velim tebe, Milo, nego Goranu. Sad sam njega pogledao, da ne misliš da... Da možeš tebe, da možeš Milo. Tako je, znači, ovo nikad ovako nije bilo. Daj, ako možeš, pretopi nešto. Imaš i kablova od bakra. Kablova, da se to... Ili, brate, ovo što su kap sipa i što si ovima Rusima, da, ne moraš anteni. Naćemo se nas, trojica, četvorica, popijemo na Marezu gore popiće. Ja ću častiti, pojedemo pod Goričku. Po pastronku, brate. Pastronku. Pastronku, s Marezu ćemo da vam... Ajde, mi ćemo častiti, popićemo povino, da daš, brate, jedno 7.000 eura, kupimo pojačala, miksetu, zonju, treba rolka... I ovo stalo na trojica podijeli. I Rolex neki... Imaš sad to, ali dati jedan sat pa ćemo ga mi prodati. Ili da istopimo kako se to prodaje. Topiš, topiš. Pođeš za grablje, prodaš ga u staro gože, potopiš se sad. To ima i platine, žalud to znaš, žalud bi to... Znači, ako je bakar stvarno 2 eura, ti ćeš za sat dobar dobiti 150 eura. Milo su svi satovi od platine. Od platine ćuš. Ne, od platine. Od platine. Znači, dragi slušalci, nemojte nas zvat, sve se raspada. Što biste vi? Prvo, mi za ove pare koje pribavamo ne možemo ni da radimo više. A drugo, vi za te pare koje plaćate, slušate, ne možete bolje od ovoga. Postoji, mi smo u latentnoj opasnosti da to, taj raspad sistema koji vlada, da se prenese i na same nas, kao autore i voditelje ove emisije, počnemo i mi da se raspadamo s opremom. A nije toliko daleko. A to nije daleko uopšte. Evo da nas sad vidite oronule ovako pokisle, jadne, nikakve.
sigurno biste rekli, pa ovi ljudi su zreli za jednu generalnu. Tako je. Znači, ovo dajem rukovodstvu rok još 15 dana, onda ćemo tražiti ostavke putem više medija. Daješ im rok, to si nekako si to saopštio kao da im daješ nekakvi... Darko, Miško i ne znam da li imam da prodaje. Znači, ostavke za 15 dana, ako ne sredite stanje u antenu, plate neka za sad idu internet. Ništa plate neka idu, nego ovo opremu. Znači, mi ćemo preuzeti antenu. I nećemo da kad je rećemo se ovdje, nećemo puštiti da izbavljamo. I oni će, sad slušaju, strašno ćete nas zajebati, da će neku uć, da počinemo. Mi ćemo odmah, pustit ćemo sve radnike. Normalno, pušti sve radnike i voditi program, porno program, što smo pričali. Porno program, fino, naša tvorica zovonju za mix pulta, mi ćemo pomalo ulaziti da govorimo koliko je sati, kako je stanje na putajima i vremensku programu. Svada, gospodin, Tarzana Milošević. Horoskop, one gluposti, razumiješ? Nino, da vidiš Tarzana Miloševića, on će dođe tu, pa jesi vidio od kada je došao u DPS, sve se raspada. Jesi vidio, ufatio že ove afere su procurele, gube izbore. Uštija. Sigurno, Milo, razmisli ti o Tarzanu, provedite malo računa gdje radi, imaš ono kad je sjednica, uzmemo telefon i pogledamo polu. Prečistite ga, zatvorite ga, neđu neku postoju, zamotajte ga u lijane i morat će sve priznati. Mučite ga malo, jer ja ti ozbiljno kažem, od kada on došla, nijeste mi dobro. Neko špija, to je sigurno, evo afera, telekom i to. DPS, nije ni narodu dobro, to mora znati. Zato što je narod DPS, Gajo, naš narod je DPS. Tako je, ali ja ti garantujem. Od kada se novi direktor, dok je Brano Gozdanović radio, to je funkcionisalo. Ima to svoje. Evo sad ja ti garantujem, Peđa Bošković, ako mu nađeš 2000 eura u džep, pljuni me. Znači nekad je nosio po 7-8000, sad nema preko 2000. Nema, kriza je, bato moj. Nema više za jebancije. Kad su oni na klocne, uvijek ima puno autogoriva. Tako ni puno para. Puno, mislim, ni puno para, sad više ne nosi niti para, niti ima na rezervu moje auto. Na zdravlje ovoj omladini i ovoj djeci raspada. Raspada se tvoj mikrofon. Ja, Darko, stvarno, nema 15 na 7 dana. Gajo se ne čuje. Majko moje, ajde pričajmo, da vidimo Gajo priča. Nemam pojma. Ajde, da mogu reći da se poserem u radiju, jer radim ovdje, ali boga mi da ne radim, reka bi poserem se u radiju. Ajde, Gajo. On je raskačen. To ću vidjeti što, ajde, probaj. Evo, sad je bolje. Zbačio si to na sto. A što ću vidjeti da, no ajde, da ne davimo. 7 metara kabla nam sad stoji na sto, dragi naši tužitelji. Da ih ne davimo. Dragi tužitelji, što radite, brate moj? A vidiš kako je ovdje situacija, opet nekako sam vezan, stvarno emotivno za ovaj radio. A Nino, si slušali? Još me ta emocija drži. Još me ta emocija, 20 godina sam s tim. Opet se ne čujem. Čuješ. Možda ti slušalice sad ne radi. Možda te prekida u glavu. Prekida mi onda u glavu. Slušalice su mi ruglo. Ova, što sam htio da kažem. Što ima novo u našu Crnu Goru? U našu Crnu Goru, pravo ti kažem, nešto nisam pratio. Vidim ove afere, opet Telekom i to se rasplamcala se bitka. Napali su Amerikanci Milo. Napali su Amerikanci Milo, on će te zrati s Amerikancima. Ali znaš ti što treba čekati? Da uđu s Putinom ovaj sukob i onda ubije ovam u nogovom. Mi ne možemo da ratujemo i s Amerikancima i s Rusima u isto vrijeme. Mi možemo, neka se opredijelimo se za jednog neprijatelja. Da li to neka budu Rusi ili Amerikanci, sasvim sve jedno. Ali sa obje strane teško možemo izaći kao pobjednici. Ne, brate, viš da su ga napali i on, vidim da ga nervira, vidim da ga nervira to. A mora ga nervirati. Vidim da ga nervira. I tebe bi nervirao da te optužuju da si uzeo koko. Ma nije važno to, brate, ja ne vjerujem u to. Ja u to ne vjerujem. Stotine miliona. Vjeruješ ti da Amerikanci lažu? Ja vjerujem da... Vidiš što rade, Obama laže, Obama strašno laže. To sam ja primijetio da je Obama strašno lažao. Jedna lažovčina. Ja sam onaj, vjerovao sam u njega. Ti si glasao za njega. I glasao sam za njega, onaj elektronski glas. Ja imam, ti znaš, da američki pasuš. Ti imaš mogućnost. Američki, tu ambasadu sam mišao. Ja se slabije čujem, pa reko bolje... Čuješ se dobro sad. Čujem se dobro, da? Sad je dobro, možeš slobodno. Slobodno što god ću reći. Bolje da ne pričam, mi se čini se isprekidano, onda ljudi ne mogu povezati. A Obamu sam vidio, bio je kod pape. Bio je kod pape. Strašno smiješno izgleda onaj Obama kad ga sretneš onako kao papa što ga sretneš. Znaš što mu je papa rekao? Bio mi je Filip prije dva dana. Mjesec, bio mi je Filip, pozdravio te puno, rekao ja te poljubim. Ono kad ga je poljubio Obama, to ga je od Filipa poljubio. Jezis. Pita ga Obama, što radi Filip, je li još u plavi dvorac gore na Cetinje? Nije, prebačio se vamo kreće i puno mu je moljaca, izjelo mu je
Nije se ni otvaralo, ni noftiralo. Izvijeli su mi moj crodil. Došao je, prenio mi je moljce na moju papsku odoru i želi su me imali rupa. I u Vatikan mi uvalio bubaruse, nagradiše me sad. Ne mogu. Pogledajte mi kuhinju Vatikan, sve bubarusi. Pa jezi, džepa su mu izašli, jer Filip voli da... Voli da si igra sa... Pa ono, ovaj papa koji je sad ono, ja mislim, najbolji ono papa... Najbolji pa papa, stvarno je papa normalno. Ne zna, jer najbolji jer je najzdraviji. U zadnje... Najnormalniji papa, je, od kad ja znam... Zdravi, ali i normalno. Od kad ja pratim papstvo... Ne vjeru jedan čovjek. Papstvo... Ne vjeru, ovaj, ne vjeru... Kogoć dođe s bijelim dimom gajo... A nemoj zezat, dobar je ovaj, ovaj je normalan, racionalan. Dobar. Nije se ja siguran. Yes. Nije se ja siguran. Svi... Ne pratiš ti to kako treba. Ne pratiš Vatikan. To što se vozi u Fiću, to što se vozi u Fiću i jede na politanke, to mene ništa ne znaš. A ne zbog toga. Ne zbog ko toga. Ko zna što radi kad se zaključava u tomu? Šalje poruke fine, brate. To sam ja primitio. SMS fine poruke. Ovo za kit. Nime, ovo kad je u kit nešto, je to papa šalje? Pa šalje papa. Kit dan i španskog filma je to. I ovo Mercator pika bodovi nekakvi. Je? Yes. A to papa šalje? Papa šalje to. A majko moja... Da pitamo Milo, da se obratimo Milo. Imamo li gdje Crna Gora da traži pomoć za 500 miliona da nam bače neko? Zadužili smo. Pazi, mene nije jasno koliko smo se zadužili. Crna Gora je prezadužena. Znaš ti koliko smo se mi zadužili za kap? Če su te jebene pare u pizdu materinu? Po džepu ova jedan. Što se čini... Da se, a drugo, znaš ti koliko ti moraš da isplatiš penzije i treba penzionere, brate. Penzioneri su veliki problem ove države, jer ovo je... Treba ih iseliti. Normalno. Ova granica, kad se ide u penziju, treba da se još pomira. Na 85 godina. Ja sam za to. Ili da se iseli određen broj penzionera, da napravimo jedan dobar... Odmaralište za penzionere. Logor, misliš logor. Kolumbiju ili bilo gdje tamo. Koncentracioni logor za penzionere. Koncentracioni logor za penzionere, da im se da malo kokaina, toga ima ako hoćeš. A nema kokaina, brate. Pa što? Što? Penzionerima kokaina. Pa no. Znaš kako je dovoljno penzioneru da se rokne. Znamo da će dići revoluciju. A dosta ti je dva zrnca da ga ubije, da ne zna gdje. Jesi imao? Dva zrnca kafe. Ali vidiš ti kako je to čudno kad čovjek razmišlja. Čovjek se muči cijeli život, radi, odire se, podiže djecu. I onda kad dođe u penziju, daje mu 100 eura penziju. I ne može da kupi ni ljekove, ne može da kupi ni da jede. I onda... Onda se navikne da ne jede i tamo kad se navikne... Pristaje na tu sudbinu... A nije on pristaje ništa, nije niko pristaje ništa. Kad je bio u moći, kad je bio jak i snažan... Evo sad si ti u moći, što ćeš makar budeš penzioner, ako ne umreš? Ja ne razmišljam o tome. Pa hajde razmisli. Ja ću se obezbiriti da budem dobar, jak i moćan. Kupiš pištolj i jedan metak. Neće mi ga, znači... Jedan metak drveni. Ako doživim te grane, direktno skačem sa najvisočije zgrade u Cetinje dolje. A to ti je ona trospratnica. Trospratnica, dosta da prsnem kao bude. Da paneš i da se stopi. A Max, ne mogu da gleda. Ajde razmisli o tome, sretni penzioneri iz Njemačke, oni idu da gledaju Eiffelovu kulu, idu iz Dvor kralja. Idu za to što nisu imali kad dok su bili ali ti je ljepše ono, u radnom odnosu. Ajde ljepše ono, ovi i naši što rade. On ide i rade da bi sinu daš, a gleda drve čovjek od 80 godina. Nema toga ako mi može načerat 80 godina, ako budem ima da mrnem bilo gdje. Ko vidjet ćeš ako ne budeš stražario, neđe posere mi se sad na glavu. U butik ćeš stražariti ili u štampariju ili neđe. Nema, do smrti se radi. Ovdje se stvarno radi do smrti. Jer djeto ti neće ima para. Beće tajo. Problem je stvarno što se male plate primaju, čovjek je osuđen da radi do smrti. Čak i kad pođe u penziju on mora da radi tako, još neki posao. Da šega drva ili da kolje prastar ili... Jer prosto penzija od 50 eura teško može da čak i da preživi. 100 eura je neka idealna penzija. Još ako prima kiseonik, primaš kiseonik, treba ti 20 eura za kiseonik. I za tablete ti treba 25 eura. A nema ih niđe. A nema penzionera koji sigurno neke tablete ne pije. Ništa, grebate, nema u Crnu Goru. I onda mi dođu i pričaju mi ovi lijepi moji vladari i pomoćnici vladara i poslanici. Kako je dobro, njima je dobro, naravno. Na poslanike boli kurac, gajaj. Da ne serite. Stvarno poslanike, jebeze poslanicima. Malte, jeste i lude. Jesi gleda bio ono emisiju Zonjo, kad je jeba Telekom Zonjo, kad je bio skočio na njih. Kad je prosao Zonjo Telekom. Bio najboljević koji priča da je nosio u parlament 2-3 puta ovaj dokaze kako kradu i to i poslanike boli kurac. A što će, što je džabe telefon, kradu, struje, vjerojatno vode. To poslanike, bre, poslanici, boli vas kurac. A vraću moje.
A imaju pravo, eto, imene. Dobro, zakoni, prepiranje, premijerski sat, pa si izađe. Ajde, se spore se samo pa, u izboru. Pa se uđe, pa ajde, se nešto pri tobož priča. Saka čas, nema što. Da ste dobri. Samo se oko izbornog zakona glođu, ostalo je sve ono farsa. No, otpušti to, gdje ćemo mi naći pare. Abu Dhabi. Pa, pare za nas, pare za antenu, pare za Crnu Goru. Za Crnu Goru. Za čitavu Crnu Goru. Zajmimo, ali da ne... Možemo li uzeti za Crnu Goru pare na kamatu? Od neke druge države, ne brate, nego od druge države na kamatu. Da su u Švajcarsku pođe, da rečem, imate 10%, ne bi na Švajcarci... Neće nam niko dati, ja nešto. Pitaće to da, što imaš da nam založiš, da vratiš. Durmitor. Imamo obalu, čovječe, da damo po obale za milijardi pol. Ne imamo, strašnu obalu, sve je pojedeno, sve je popijeno. Sve je postrano. A što da radimo, što da radimo? Ne znam, stvarno gdje da nađem ne možemo da ne radi, neće ljudi ni da obrađuju. Ko je taj koji u ime Crne Gore treba da zajedno napad? Milo! Neće da obrađuju ljudi svoju baštu koju imaju, naravno, i Bjelopaliće gore i... Pa oće ga, oće, jedan, neko ja sam ih vidio, idu i obrađuju svoju baštu. Neće niko da radi. Nemoj gdje da posiraju proizvode, gajo. A vam odne auta i sve to, a bi da jedu ovamo, a naravno nema ništa. Ma ne, i narod neka nema ništa. Neka nema ništa, to će narodu što? Kada je narod bolji od poslanika. Ma kakvi poslanika? Pa kažem ti, poslanicima se jebe za to, a i narodu se jebe za to. Pa normalno, da se ne jebe, ne bi izbirali ti ste poslanike kojima se jebe za to. Normalno. Da se narodu ne jebe za to, ne bi birali poslanike kojima se jebe za to, a i poslanici birali izvršnu vlast kojima se jebe za to. Normalno. To je uzročno-posledična veza, jebiga. To ti je tako. Nije, nego znaš što ja sad razmišljam. Ljudi koji su u toj vlasti, mislim vlasti, bilo kakvoj, zakonodavnoj, izvršnoj, ovoj, kako zove, skupštinska vlast. To je, skupštinska vlast. Koja je to vlast? To je zakonodavna vlast. Sada ih optužuju za diktaturu parlamenta. Neka optužuju. Oni žive u virtualnom svijetu, znaš? A nije su baš tako. Ako nije, soca mi jebi. Nije su baš tako. Ko? Ima onih koji su ljuljkani, recimo ka Peđa Bulatović, koji su po 50 godina tamo. Pošto nađe Peđu. I ušikani su tu. Nađe Peđu. Pa ušikani su. Peđa je sad na najgoru situaciju, od kad zna za sebe. Okle uživa. Nije. Gdje balansira samo. Nije, Peđa isto nema u džepu, sad ne možemo naći. No, nije Peđa ništa kriv. Peđa dok je moga u DPS, moga je da napravi strašan posao. Sjećam se Peđe u DPS. Peđe, ti si kraj izbora. Sjećam se Peđe u DPS. Sjećam se Peđe u SNP. Sjećam se Peđe u Demokratski front. Stvarno je promijenio... Pa 4-5, on je kao dobar futbaler. Ali on je naučio da znate u DPS. Kako je drma? Sjećaš se ono na tablu kada je pokaziva? Ađe, kako je uradio domaći... Ajde, nemo me zajebaj. Ma ne pričam ti, uopšte ti pričam. Znači, oni tamo ima stalne prilive. Imaš vozače, imaš ovo, imaš ono, imaš telefone, ručkove, putovanja, dnevnice, zaposliš ženu, zaposliš ovoga, zaposliš onoga. I šta? I sigurno pitaju ove flaške. Ne možda vjeruje kako neko gladan u pičku. Oni su obično dobro u relacijama. Te izere, čovjek, vujtula, već napala muva neka vida ili neki... Je li pojel? Je li uhvatio? Nije se mogao strsiti. Muva ga je napala. Nema, sve prekida. Znaš ti što ja sad shvatam? Ovo namjerno rade da mi ovo ne bi pričali. Nije nego da... Ovo policija radi. Znači opet prekidam. Možda traže naše ostavke. Draga policija, stvarno da vam kažem nešto. Ko je dirao ovaj kabel? Nijeste vi krivi, nije to ono, jeste vidio se opljačkali poštu koja je u zgradu policije. A nemojte me zajebat, majku mu jebe. Jesi vidio to? Umjesto da naprave... Nije vidio, čuje, pročitaj, vjerojatno on ne čita. Ima zgradu su pokazivali ti zgrad. To je iče, preključe je bilo. Nemojte me zajebat, Raško. Znači, to morate ufatit. Gdje ti je pištol bio? A ne mojte me zajebat. To morate ufatit. A morate, brate, radi... A ne morate, nemojte mi to ufatit. Ne morate nikoga ne. Jesu vam ušli u poštu, pod nos i opljačkali poštu. Što ima pošta se stvara u zgradu policije. Sljedeće je pljačka je stanica milicije, ukrašće nekoga što ga muče. Muči li se više? Ne muči se više. Ne, jer? Znaje se odmah. Jer? Što ima koga više da mučiš ko, vidiš da... Milo, vidi, ako ti nije neko rekao prije, raspada se sve. Misliš u antenu? E, u antenu. Milo je stvarno sve lopov do lopova. Sve se krade, svako krade na različitim nivoima i različite stvari. Dobro, on to ne može ni iskontrolisati. Stvarno se krade, ljudi su postali potpuno... A ne može on to da kontroliše. Nije da se Milo krivo. Ukrali bi ti suzu izoka biti ukrali. Da imaš. Da imaš i da je mogu prodati. Ne može Milo za sve biti kriv. Niti je Milo za sve kriv. Kriv je narod.
To je stvarno ta fraza otrcana, ali je takva. Što sam ti rečem? Što je narod kriv? Za to što smo takvi bravi. Treba neko da vodi ovaj narod. Pa ko? A ko? A ko je taj? Neko treba da se rodi. A ko je taj? Treba da pođu ovi svi što su i u vlast i u opoziciju. Da pođu, naprosto da odu. A gdje će? Da pođu da se ne bave više tih osoba. Kako kad im je dobro? Kako i sramota nije. Kako zašto bi se kaj miraju? Što će kad im je dobro? Što kad im je dobro? I što ćemo mi s ovom postavom politiku? I što sada kad im je dobro, što je onda... Pa ništa ja, kad mi je dobro ne bi išao. Tako da možeš pričati nešto... Ja iz antene ne bi pošao za spas. Nema toga, stvarno, ko me mogu... Kad ti je neđe dobro, kad se dobro osjećaš, kad si dobro uhlebljen, ti... Nemaš potrebu da ideš. I svako ko ti priča da ti ideš, bilo da si vlast ili opozicija, ti je neprijatelj. I kogod ti nešto kaže, oni kažu ne seri. Ko si ti da mi ti pričaš? Eto ti izbori, da se izmjerimo na izborima. Glasaj za mene, transparentno će biti pod narod neka odluči. Pod budnim okom posmatrača Evrolige Unije. To je istina, to je tačno. Neka narod odluči. Narod se pita. To je tragedija svega toga. To je iz glave naroda, nije si to ti izmislio. To narod rekla. Mi predstavnici naroda, narod biračko tijelo. A narod nas se ne poriče. Narod nas se naravno nikad nije poričao. Narod je pametan i narod je teško prevarit. Vidio sam da će Lekić da bude kandidat opozicije na... Za gradonačelnika. Ili Demokratskog fronta za gradonačelnika. Podgoricu. Pa. A zna, bio je kandidat za predsjednika, što će sad za gradonačelnika... Ali izabrali su ga za predsjednika, pa je Filip uletio. Pa misliš sad da ako izaberu ga za gradonačelnika, nećemo... A opet će uletjeti neko drugi. Znači, zna i taj posao dobro da radi. Neka prova, a što će? Zna, brate, u Crnogoru sve znaju poslove, po 100 poslova znaju poslanici i odbor. Stvarno, ko je znao da vodi državu... Predsjednika znači da vodi i podvor. Realno je da znaju da vodi državu. Nema što ne znaju ljudi. Nisam ja ljudi za njega, nego za sve. Na koje sve? Na sve ljude koji se bave politikom. Zašto? Ne može ništa da radi. Ma precjeruješ, mi smo se malo šalili, nije to situacija loša. Narod ipak stvarno gaje, moraš da to moramo predvijeti. Narod nas se pita. Jesi vidio X-faktor, mala Irma ispala. Mala Irma krahla. To je narod navodnje. To sam čitao da je kleo neko nekoga. Što je ono, ko su oni ljudi? Ne znam. Ne, ja se ne trebao. Uzmemo, pročitaj, imaš lijepe novine. Ova Soraja Guzicu... On čitao je novine žutu u štampu. Soraja se pojavio je stalno. Je li? Dobro Guzicu ima, to moram priznat. Guz, oni to zovu Guz. Guz, da. Ima jedna žena od jedno 25-6 godina, što sve ide, neđe vodi je neko da te tamo, neđe nekakva ostrova, da ih ne gledaju i onda se kaja Guzicu. I onda to izlazi svaki dan u novine jer ona postavlja ove slike. Na Instagram. Sorajna Guza. Sorajna Guza i stajenine grudi. Amajko moja. Aman. Dobro, ma da nije loše, biće tu guzu. A stvarno, vidite što da rekao guzicom. Ne trčim, ja no imaš one portale, ono, klikneš da pročitaš novine, vidiš guzu. Gorane, čitaš ti te... O koliko klikova ima i lajkova? Ne znam, nisam, ja samo vidim guzu i nastavim dalje. A vidiš koliko bi porobitelo čita utisak te lijepe, kako ti kažeš, guzice, samo se prisloni na govno glibavo pri njoj. Jes. Odmah ti pada ta iluzija te ljepote. Vidiš kako je čudno to. Ne, ali ti pričam će se promoviše stil života da jedna mlada osoba koja ovako zarađuje vjerojatno za život tako. Dovoljno da ima dobru guzu. I onda je neko povede tamo i ona se slika i sad sve te nekakve male curice nesrećne buduće gledaju Sorajnu guzu i onda kažu ću ja ovako. I to im je vrlo lako da postignu. A nemo me zajebavati. Ko su ti novinari, ko su te novine? Dosta nam od treninga i rada i operacija, ima svega onamo, nije ono lako, nije malo, jako ti misliš, da tebe zub kad te zaboli pa me čiška malo odijete, no ne seri. Znaš koliko je, stvarno ne seri, znaš koliko je potrebno Soraji da održava guzu? Koliko? Sigurno po 1,5-2 mjesečno, ona se na samom guzu mora da odvoji. Jer nije lako održavati guzu, ti misliš da je dovoljno samo da postoji guzu. A nije, brate, uzme onu Pavlovića, uzme za starije. Znaš što je njega guze? Pavlovića za starije. Poslije svakog obroka, ja da kažem, poslije svakog izlaska u WC moraš da opereš guzu. Dobro, to ja radim. Da je namažeš Pavlovića u mašu. Pavlovića, to ja radim. I to radim, skini da ti ni guzu.
Evo, brate, ja mažem, ona je plava, je za starije. Za bebe ti je kafena. Kafena, a ti uzimaš plavu. Plavu, za starije osobe. Dobro. Onda ti uzmem cink, 1000 mg. Isto za guzu. Ne, brate, ono, rastvorim. Ne, nego ja ću za guzu, da samo me interesuje, mene interesuje. Uništavate emisiju, brate, tim potpuno debilnim pričam. A nećemo da pričamo o politici. A nećemo o politici. A kako nećemo o politici da pričam 15 minuta? Znači, kako je? Nema smisla, stvarno nema smisla. Kako nema, znaš kako je? Kako ga volim, kako ga volim. Vidio tu guzu. Sad bi političare, vidiš da mu je nos, sad bi pokrljado. Bači bombu i uradio. Jesi vidio starinu guzu? I reću, ja sam bačio bombu. Nema više u Crnu Goru, napravi što, brati, rečeš ja. Skinu se, gole, poležu se tamo s nekakvima što ih vode, oni tamo vode i onda ih klikaju. I to objavljuju novine. Ljudi to čitaju, ne bi objavljali, ljudi čitaju. Ma ne čitaju, znači, brate. Znači opet se svodi sve na narod. Uđu da vide gdje što je Đilas, gdje je Đilas i Čedovanović. Ja to uđem da vidim. Jer je Đilas dao tako. Ali se svratiš da vidiš guzu. Nije ono što ide slika guzice. I normalno čovjek... Normalno čovjek će da klikne. Normalno vidim što se dešava. I vidio sam... Čemu? Moram isprati i to. Razumiješ, evo Zvonjo priča. Što je, ili problem? Raspadali se sve, zovu i tamo. Zove ga milicija. A zovu ljudi da se žele da ne mogu da slušaju. Što ima još novo? Stvarno, ne možemo vam pomoći. Ne znam, fatio sam malo, sinoć je bio Filip gost u jednoj emisiju, o NATO paktu je pričao. Ja ga ne priznajem za predsjednika, jesam ti to rekao? Pa dobro, mi smo to analizirali poslije predsjedničkih izbora. Filipe nije. Ali jebi ga, on radi taj posao. Dobro, radi, neka radi. Priznavao ga ti ili ne, ili mi ili ne, on ga radi. I prima platu. I dobro radi. Pa dobro radi, on je miran čovjek, povučen, ne pije, ne drogira se. Ali je odlično bilo, slušao sam pitanja studenata i studenti su glavno bili fakulteti za sportskog menadžmenta. A okle oni, kakve oni veze imaju s Milom Đukanovićem, to mi nije sa ovim Filipom Vujanovićem. Kako nemaju, Filip je u sportu. Što je to, on mi objasni Goran. Sportista je veliki. Dobro, što ti sad te studente... Ne, desmalifikujem ih ja, kako oni imaju veze sa politikom. Pa zar nije bolje gleda Sorajnu guzicu, no... Znači u Crnu Goru nije ništa skoro normalno. Skoro nije ništa normalno. Brate, pretjerujemo. Lijepo je gaj. Sad će sunce. Prošli smo dobro zdravima ove godine. Pa jedina je to pozitivna stvar. Stvarno. Kad goro zeleni, to kažu ljudi. Njemu se promijeni svijest. Vidi Sorajnu guzu i onda je veseo. Mene nije mrzno je vidjeti, ali ne mogu da shvatim zašto je stavljaju. Pa vidiš, to je u stvari... O tome razmišlja. Viš ti kako on potpuno van kontrole. Prosto kao da popije, kad vidi Sorajinu guzu, kao da popije neku tabletu rasmirenja. Ali čekaj da vas pitan, zar to nije lijepo gledati? Ma bježi, se lud, bre. Ne, ja ne velim da treba da ih postavljaju, nego kad već postave, ili bolje to da vidim od Dragoja Mićunovića. Pazi, internet je pun pornografije, znači... Ali nije to. Ali nije isto kad ti konkretnoj osobi Soraja i Sorajina guza. Znači, baš da vidiš tu njenu guzu. Evo ja ovom prilikom pozdravljam, Soki, puno te pozdravljam. Čak ti vidiš samo guzu, ne znaš da li je to njena, ali ja sad već znam, vidio sam je 4 puta. Može bi li mogao prepoznati kada vidiš? Mogao bi da prepoznati. I kako, ima li neka karakteristika? Pa ima izoperisane. Vidim se. Karluša, isto se postavlja guzice, stavile su u guzice one silikone, to sam čuo da se isto može stavljati u guzicu silikon. Uh-huh. I to su postavile. I kako se klasifikuju u našem show biznisu guze? Pa čija ne znam, je prva? Jelena Karluša isto postavlja sve slike guzica svojih. A ima dvoje djece, ali oni to ne gledaju, ona ih zabranjuje, to sam vidio isto, to u ovaj blic izlazi. Isto kao u Tursku su zabranili YouTube i Twitter. A nekad sve da treba sve zabraniti. Potpuno ispravno. Kakva demokratija i čudne. Ovaj ludak zabranio je Twitter. Nije ludak, no pametni čovjek. I u Sjevernu Koreji opet je čaška. Nije, to je patka, to sam pročitao, novinarska je to, naredio se svi šešaju kao. Ne bi me začudilo. A dobro, bolje i to ono... Stajno se ošiša katastrofa, ono nije sam... Ali nije patka da je probadva i dvije, tri balističke rakete jer je poludio što se... Nije sam to pročitao. Nije smo u centru pažnje oko oružanja zbog Ukrajine, ovoga i onda je rekao opalite dvije, tri rakete i ovi su poludjeli Amerikanci i Južnokorejci. Ma su rekli ovaj će ovaj... Oda mi je kako da uhvatim jedan čarobni štapić i da ovaj... Puštimo malo muzike mi da... Ne, samo ti rečem, da mi neko da čarobni štapić. Evo, Zvonjo već puštio, srce mu ga je pregrabilo. Reću ti poslije za čarobni štapić. Da nije sve tako crno, sad smo se dogovorili, Gajeve prizna.
I ova lijepa muzika je... Čujem li se ponekad? Čuješ, čuješ. Ide u prilog tome da, da zaista život je lijep. A nešto se sad... Halo, dobro večer Ilonka. Halo, dobro večer Ilonka. Halo, dobro večer Ilonka. Dobro večer Ilonka. Halo, dobro večer Ilonka. Mene interesuje lo ide ovako u program. Ejo, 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 ejo. E pa čudo, što bi Zonja što si uključio to Zonja. Strašno efektivno. Nešto se predizvijeli, delay, ovo je odlično. Strašan delay imam, ovo je, treba bi snimiti album sad. Pa vidiš, vidiš da nije sve tako loše, imamo opreme, samo što ne znamo da je koristimo. Nije sve tako crno. Jer nismo ne znali da imamo ovaj efekt. Naravno, vidiš, sad će treba ga čršće ubačati, evo ga zvoj. Halo. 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 E, Iva. Nešto si prespojio pogrošno. Gospođo Ilonka. Ali ona nas ne čuje, ili nas čuje, ili mi nju ne čujemo. A ovo je odlično, čovječ. Ovo je kao psihodelija neka. Psihodelija, sad ćemo kao Pink Floyd, sad ćemo napraviti. Zora je da nije neki kabel nešto pogrešno, zovi nekoga, zovi nekoga. Zovi ovu stručnu službu antene, da dođu, da vide... Hitno, ima vozilo antene, stručna služba. Da vide da nije neki kabel, pa spojen. Uključ, ajko. Neka dežurni dođe, neka dođe dežurni odmah. Ko je dežurni noća, zvonju? Uključi ovo da pijamo. Delay. Ovaj, ne možemo, dragi slušalci, da uspostavimo vezu sa našom gošćom, jer čim počne, čim zvonju uključi telefon, pojavi se delay. Evo ja. Nije, sad nije ti učio telefon. Sad nije, vidiš kako si glup, treba da se čekaš. Ja glup jesam. Aj probaj još jedan. Aj probaj još jedan. Evi jo. Evi jo. Ništa. Jesi, vidiš. Aj probaj još jedan. Evi jo. Vidiš des. Dragi slušalci, samo da vam kažem, bez nervoze, dobar je život, lijep je život, bit će svega, malo ovoga, malo onoga, ne možemo vidjeti. Kako su živjeli prije naši stari, rat, ovo ono, dobro je. Sad će Ilonka da se javi. Kola imali. Normalno, nisu imali auta, nisu imali internet, nisu imali... Evo imamo. Halo! Halo! Evo Iva! Evo Iva! Majko moja. Zovi, ko je dežurni noćas? Halo, Ilonka! Molim. Dobro večer, kako ste? Dobro večer, hvala, dobro. Jel nas čujete? Mi smo imali neke probleme. Pa ja vas čujem. A čujete nas sve vrijeme, jel? Jeste, pa i govorila sam. A nismo mi vas čuli. Nismo čuli ništa. Ovaj Zonjo, on se zove Zonjo, ovaj momak što spaja, on počinje, on polaže. Ovaj, za spaja i razdvaja ljude. On ima AB, ovo je za kamion. Recite mi kako ste. Hvala, dobro. Što radite u ove sitne sate? Jeste li kod kuće, da li... Spavala sam. A spavali ste? Probudili smo vas, izvinjavamo se. Pa dobro, vjerojatno sam što lijepo sanjali, čim ste dobrog raspoloženja. Jeste li, niste čuli Gaja sad, je li? Molim? Da li ste čuli Gaja? Da li ste čuli, spavali ste, sigurno ste sanjali nešto lijepo, pa ste dobrog raspoloženja. Znači ništa. Ne čujete, vi Gaja ne čujete. Pa jeste. Znači. Recite mi kako se živi, vi ste iz Subotice, kako se živi u Subotici, to je granica sama gore s Mađarskom, da li ima, držite li položaje? Kako se živi ovdje kao svuda? Kako? Pa recite nam malo, Subotica je lijep grad, ja sam tamo bio... Jako lijep, Ivan je. Dva puta imao sam djevojku jednom iz Subotice, ali me ona odbacila. A šteta. A šteta se zove, jeste. Odbacila me ovaj... Šteta se zove. Jer sam morao da se vratim nazad, znači bili smo u vezi nekih 15 dana i tako, nije prošlo to dobro. Odbacila ga je kao strano tijelo iz organizma. Pa kad ne ide bolje stope. Pa jeste. To što kažete. Ali mi je ostalo u lijepom sjećanju. Ovaj, vi ste radnik na buvljaku kineskom, je li tako? Jeste. I kako ide tamo? Da li ima svega? Ima svega. Svega. Što ima? Može reći od eksera do lokomotive. A gdje se to proizvodi? Znate li gdje se proizvodi to? Ne, tu kod nas ima roba iz Mađarske, iz Turske, iz sve,
tu na pijacu. Aha, i koliko? A Kinezi, gdje se proizvodi? Pa valjda u Kinesku. U kineskoj nekoj provinciji, to ne govori se od eksera nego od igle, nego nema. Ali možda igle nema. Možda igle nema. Da ne bude igla. Ma gaje se šali, onda nemate igle vi. A drugo, u stara vremena su ljudi kad nije bilo igla, nisu bile ni izmišljene, bušili su eksere, ono, ušice, da bi mogli provući konac mali ekser i stvarno koristili su ga kao igle. Nego nije to ni tema naše današnje emisije. Što najbolje prolazi na buvljaku? To me interesuje. Zašto se ljudi najviše vežu? Pa što prolazi najviše? Pa ne znam. Koga šta interesuje? Nada slabo ima para, ko ima para, taj kupi sve. Ko ne ima, taj samo gleda. A znate li vi kad neko dođe, kad se primakne, hoće li ili neće da kupi? Osjetite li po nekome, je li baš ono kupac ili kretek? Ne, prosječno nada samo gleda i gledaju ono što je najjeftinije. I... A ima li mali dobrih patika? Ima. Imate li, prodajete li preparirane životinje? Čega? Životinje preparirane. Patka, ono kad je mrtva pa se napuni papirom. Ne, to ne prodaju. To nemaju. To možda nije kod... Vi imate specifičnu neku robu koju prodajete, je li? Sve prodaju, osim ovih pataka. Nijemo, ne može na sve prodavati, mislim... Sve? Ima sve na pjaci, ali nema kod nje sve. Pa jeste, kod nje nema sve. A kod nje nema sve. A recite mi, imali baterije ovih 1,5 volta? Čega? Baterije? Ima, ali sve su loše, bo jednikom ne prođe. Pošto su baterije? To su stare, već prošla onoga, rok. To iz duši. Pa kad platite, onda... Onda se vidi da ne valjaju. Odnesete kući pa ništa ne valja. Pa kupili smo mi jednu takvu za ovaj sat ovdje, ima sat u radio, neko nam je uvalio izdušenu bateriju. A recite mi, prodajete li one igračke za djecu što sviraju? Prodaju. A ono me izluđe, nemojte, ono baš me izluđe ono. Ono što priča je nešto, za crveni se glava, lutka crvena je glave, dođe onda baš svira jako i iritantni neki zvuk proizvodi. Karte, imate li karte, one plastične, fine karte? Imaju oni sve, odnosno to se iz Mađarske donese. Aha. Ono kvalitetne i dobre. Da. To bi meni trebalo. Recite mi, recite. Ja bih uzeo dvije karte, ako ima sedmi red. A to su ti karte. A karte za igru? Da. A ništa onda. Znam. Recite mi, vi tražite muža, je li tako? Jeste. I kako ga tražite? Pa ne znam, probam preko novine. A zašto ste se odlučili za to? Zar nema u Subotici nekih... Pa što da uradim, molim? Pa ima li u Subotici tamo nekih mjesta za izlazak lijepe, da izađete uveče, da probate da se upoznate s nekim... Pa znate šta, nikud se ne ide sam. Ja nemam drugarica, ja sam uvek radila. Uh-huh. Radila po 12 sati i šta ja znam... Ja drugarica nemam. A da, I to se samo ne ide nigde. Pa možete li naći neku drugaricu prvo? Znači da ne nađete muž? Ma ne, u današnje vreme se slabo se druže. Pa imate li komšinice neke dobre... Dobre ribe? Imam stariju žene. A možete li s komšinicom onda izađete? Ma ne, ona neće. Ona je penzionerka. A penzionerka, pa neku mlađu, ima neka mlađa što živi? Udata. Pa neke... Samo su dvije žene u okruženju, ta starija i ta mlađa. Komšinice, mislim. Ne znam, znate šta, gospodine, ja tu stanujem od 78. godine. I ja sam uvijek živjela za porodicu, za rad. Uh-huh. I za kuću. Mene ništa baš nije puno zanimljavljao, odnosno imala sam ja pun život sa porodicom. Da. Nisu mi trebale drugarice. Ali kako vas nije i posao na neki način zbližio sa nekim...
Kinezom ili... Pa ne mora biti Kinez, mislim, ili sa nekom drugaricom ili... drugom ili... Približavali su se, nisam ja uvek radila kod Kineza. Uh-huh. Ali u početku dok deca su bili kući, pa nisam htjela dok oni idu u školu, dok su oni... Da. Dok se ne obezbede. Da. Da, da. I sad ste sami, vjerovatno... Sad ste sami, ili tako? Da. Pa ja kažem vam, mislim da vam je jednostavnije prvo naći drugaricu, jer je lakše raskinuti s drugaricom nos mužem. Jel te, pa će lakše i otimati ako ja nekog nađem. A vi zbog toga neće, nađite neku babu, pa uzmite i prvo tu babu uzmite. Prvo neka bude ona drugarica. Pitajte tu babu, hoćete li sa mnom? Januš, hoćete li mi biti drugarica? To bi najbolje bilo. Vi nju da vrbujete. Bi prihvatila ona da vam bude drugarica, partnerka u nekom druženju, tako u izlasku i to. Januška, ako se zove Januška. A zove. To neko rusko ime. Rusko, kako se zove komšinica vaša? Kako se zove komšinica? Katalina. Katalina, to je isto lijepo ime. To je lijepo ime. Dobro, ne mora ona, možda se njoj ne izlazi, ali... Pa i možda se izlazi, što ne, možda se ona pita kako neću izaći nekim više, ja možda sam prispjela 85 godina imam, da počnem ne izlazim. Možda i ona misli isto, nego je muka vas da pita. Bi da izađe sigurno. No, ajde, nećemo... A recite mi, pa dobro, evo, vi ste krenuli ipak da tražite muža. Ja vam kažem, mislim da je bolje početi od drugarice, ali nema veze. A je li možete nekog prijatelja da nađete, za koga ne mislite da treba da vam bude muž? Kao u onim serijama, Willy Grace. Pa, znate se, moglo bi se naći prijatelja, a meni oženjeni čovjek ne treba. Ma ne, nego da vam je prvo prijatelj, pa onda možda on ima drugove koji će vam biti muževi. Svatate? Da idete stepenicu po stepenicu. Pa ne, ali ne možete odmah muža, jer kažem vam, ne možete vi upoznat. Znam. Nego prvo prijatelja, pa onda da vas on upozna s njegovim drugovima. I... A zašto jednostavno vi ne pokušate sami da izađete? Ne vidim što je tu sporno da se izađe sam u grad, da se sjedne u šah klub ili neđe. Znate šta, ja sam već prošla 16 godina, kad sam ono prvi put bila zajedna. Dobro, nema veze, ma nema veze. Nema to veze? Ja već više ne znam da se upoznajem. Meni je prošlo ono vreme. A nije. Ne morate da idete, da pričite za upoznanstvo, nego prosto sjednete, popijete piće, ako se neki gospodin ne zagleda u vas, on će prići i tražiti vašu ruku. Dobro, to je malo teže, Gorane, da dođe u kafić, da se negdje neko priđe da traži ruku. Ne mora u kafić, može u restoran. Pazite, morate da vjerujete u sebe, niste vi godine, svake godine su za sve. Znači, slobodno vi izađite jednu noć sama, ali uzmite onaj sprej, ono što se može da se naprska u oči, neko, nekako kakvi kreten priđe da ga isprskate, da mu se ne mili u dom dolazi. Znate šta, meni baš ne mora sprej, ja znam malo karate, pa znam gdje treba udariti. E pa, to je odlično, udarite ga dolje i ćao. E, pa onda će... Onda tako oči, da se napravi. Oči uposti prste. Jasno. Trupnit po nosu. A recite mi ovo. Da, recimo ako sluša neko iz Crne Gore, ja sluša. Ako bi eventualno se možda zainteresovao za vas ovako preko telefona. Da li su otvorene ponude i za Crnogorce? Pa ne znam, malo je daleko. Odnosno ne znam. Ja tu imam moju kuću, znate. A vi imate kuću, jel mogao bi neko da se uvali tamo? Znam ja jednog iz Cetinja što bi došao, samo on čita stripovi i ništa ne radi. Ali to vas ne interesuje. Vi ne biste da pođete iz Subotice, jeli? Ako bi neko... Pa ne znam, znate šta, to ne zavisi samo o mene. Uh-huh. Ali u svakom slučaju imate svoj smještaj. Ako bi neko se odlučio eventualno za život u Subotici, znači ima gdje da dođe. Pa, ako, kako da vam kažem, pristojan, normalno, pošten... To se podrazumijeva. Ceni. A dobro, ali morali biste prvo probni rad, ne možete odmah vi se upoznate, čovjeka treba da, vremena treba da se upozna čovjek, znate?
Jer on možda glumi u prvo vrijeme. U prvoj epizodi. Ali da vam kažem, ako vam se ne svidi, može se vas da otrovat neko. Imate li Facebook stranicu ili nešto tako? Nemam. Nemate. Znači, nažalost nemam. Pa zašto to barem ne otvorite? Ne osnujete. Ne osnujete. Kao nekakvu malu porodicu i sigurno biste imali prijatelja, tamo je lako naći prijatelja, samo uputite poziv, ona će ga sigurno prihvatiti. Ima li pa znate šta, nije mi stiglo novac za kompjuter. Ne možeš iz jedne plate i tvoje djece da školuješ, da sređivaš i kuću i sve da. I još da... Ali da vam kažem, vi radite kod Kineza, isti ovi kompjuteri što su ovdje po 100 eura, kod Kineza su 34 eura. Ne, oni to ne prodaju. Ali Boga mi ima u Kinu, proizvode i se sve u Kinu. Da, dobro znam. Sad u Japanu i u Kinu, ali oni ne prodaju za 100 eura. Prodaju. A niti ne donesu. Ne donesu. Što ne pitate nekoga, ako znate nekoga kineske, će mi neće. Tako se kaže, ovo kako on kaže, tako se a pita. A kakve su gazde prema vama? Jeste li zadovoljni u tamo na Buvljaku? Ne, oni su dosta grozni. Samo teraju da radiš i da čutiš, nemaju poverenje u naroda. Mm-hmm. Ti pare ne smeš da uzimaš. Kod gazde se plate, mm-hmm. Samo ti prodaješ. Da, pa to je isto kao iz onih firma Bruce Lee, ono što je bilo. To, ja sam vas navijao za Bruce Lee. Znači, ne dozvoljavaju da radnici uopšte imaju kontakt sa parama, nego dođe mušterija kod vas i vi ga šaljete da plati kod Kineza. Da. Kinez pare u džep. Pa to je dupli posao, onda zašto radite tamo, onda ako već on mora da... A šta da radim, gdje da radim, kažete mi gospodine, ja sam radila u fabriku, ja imam 24 godine radnog staža. A ne vi, nego ovaj Kinez, što će njemu to da radi? Ma što će ne zna jezik, ne zna da se postupa ljudima. A ne zna jezik za ovo. Ne zna mađarski, ne srpski nekako. Govore li Kinezi ovaj srpski? Da. Ma govore, jedan Kinezi su nacija budućnosti. To su naučili. Ma nije što su naučili, to je najstrašnija nacija što postoji. Pa oni su stvarno genijalci. Tamo se sve, gospođo Ilona, sve što tamo vidite, sve su oni napravili. I što mi vidimo, sve se tamo proizvodi. Tako da bolje vam, ja ne znam stvarno što se vi s nekim Kinezom ne povežete. Da vas povede u Šangaj. Kakvoga muškarca tražite, ajde malo nam opišite. Koji su to kriterijumi koje mora da zadovolji? Kako ja muškarca tražim? Da, kako ga želite. Mora li da je pošten to? Da. Da je zgodan? Da. Dobro, da. I da daje na sebe, da bude čist. Da liči na sebe. Dobro. A da li vam treba jak, zdrav muškarac, mislim, znate na što mislim? Ne. Nemojte, molim vas. Ne. Ali ipak, mislim, nemojte dozvoliti da se... Stavite, napravite pauzu 2 sekunde pa odgovorite. Ipak je potrebno da čovjek bude u snagu. Dobro je, do neke granice. Znači može da bude i malo... Da ga malo boli ponešto. Može da bude malo ronuo. Kako? Da je malo bolešljiv, da li vam to odgovara? Bolešljiv. Pa ono, da nije potpuno zdrav. Recimo da ga boli kičma ili da kukoli da ga boli. Kičma može da zaboli svakove. A dobro, ali kukoli. Koju biste mu bolest oprostili? Koju biste mu bolest oprostili? Vrlo jednostavno pitanje. Znate šta, poslije 40 godina, 50 godina dolaze i bolesti. Tako je. Bubrezi. A znači, dobro, da pređemo preko toga, nećemo insistirati da li treba da bude zdrav, mi ćemo ovdje upisati da bude i zdrav i snažan. Jer ipak je bolje kad je neko s nekim u braku... Da je zdrav i snažan. Da je zdrav i snažan. Recite mi, da li vam je bitna boja očiju... Nije ništa. Fizički izgled. Mora li da ima sve zube? Pa sigurno da mi je potpuno krezar. Pa kak' je taj čovjek kad nima zube? A ima, Boga mi dosta ljudi što nima zube. Pa ne popravlja. Ispanu im zube. Da je nemaran.
Da. Ne može i popraviti kad ih nema, đavo popio. Stvarno u čovjeku zubi, danas je voda nikakva. Ne znam kako je voda gore. Je li u Suboticu, u Sentu je voda nikakva? Je li u Subotici voda nikakva? Kakva vam je voda gore? Voda, pa dobro. Ima li sumpora u vodu? Ne, ja imam bušeni bunar. A, jer ja sam bio gore u vojsku, sam u Sentu, bio sve voda kao ulje. Zato sam joj čelavio, sad da me vidite. To je bilo prije 100 godina. Znam, da, da, voda, ovaj, taka je zemlja, sloj. To je bilo prije 100 godina, to je bilo prije 100 godina, ali kandidat za njenoga muža slobodno. Ja mislim da bi se vi i ja lijepo slagali, no ja već sam se zamaka što se kaže. Mislim da dobro, dobro. Po glasu vidim da, da bismo se vi i ja lijepo slagali. Kako, ima tu nas četvorica, on je stvarno jedan od oženjenih, ali nas trojica recimo nije. Mislim, nijesmo, ne nudimo se, ali čovjek bi onaj i možda i došao da ostane malo gore u Suboticu, da prošeta, da vidi, da... Hajde da posjeti grad 10-15 dana i što znam, možda čak i da donese tu odluku koja možda i nije daleko da se donese, da se ostane, biste li mogli, da se formira jedan novi život. Biste li mogli da osustvujete s posla ako dođe neko od nas, na primjer, a svi smo neoženjeni sem ovo koji je tu s lijeve strane? Da li biste mogli da osustujete s posla par dana, da se družite i to? Naravno, bez obaveza, bez obaveza i slično. Mi bi spavali u hotelu. Da, gospodin, ali znate kako to ide ovde u Suboticu? Kako? A naročito žene koje nemaju muža. Dobro. Pa dođe jednom jedan muškarac, pa drugi muškarac, to se, to ovaj, loš glas. Izađe. A ne, mi bi u hotelu, u hotelu bi se spavalo ili na kakvo jezero, znači... Ali, pazite, vi tražite muža, logično je da će muškarci doći. Spavalo bi se u Studensko jezero. Ne, to je indiskretno nešto, ili se dođe u butik tamo, možda na buvljak se dođe i kupuje se kao... Pa dobro, ja bi, drage volje, bi se prošetala s njime i... Da ja znam da popričam. Mi bi vam poslali zvonja prvo. Mi bi došli recimo neko od nas vozom, 15 sati do gore smo pije po kafi i nazad. Koliko mi ima voz nazad, u dva? Ne znam ja, Boga mi. A dolazite li vi u Crnu Goru vamo na ljetovanje? Ne. A, nikako? Ne. A idete li na more, neđe, bilo, gdje drugo? Pa, ja imam rodbinu u Italiji, pa idem tamo. A kako su oni? Pa tako. Kako žive u Italiji, dobro. Ma, kao svuda. Znači, što rade gore, oni su već odavno gore. Santa, ovaj život, svudan. Uh-huh. A gdje su oni, kod Venecije gore, jel? Ne, u Trstu. A u Trstu? Dobro, pa, dobro, nije to daleko. Blizu je to. Nije to daleko. Tamo je bilo... Jesu li zaposteni? Nije, samo 1000 km. Ma nije Trsta do Venecije. Iz Subotice, da. Iz Subotice, a ja rekao iz Trsta do Venecije. Od vas nije. Od nas priča. Uzmete prod pa presječete. A to jest, no više nema toga šveca. Nema toga broda, više mora se u Hrvatsku preći. Ti gliseri, to što smo koristili, to je prodano. To je pokvareno, to se rastavilo u dijelove. To je nekad se moglo brzo. Više nema cigara, moja dobra ilova. Sad se gundi s trajektom po svu noć. Nego dobro. Evo gospođe Ilonka, to je gospođice, možda za sami kraj, ako želite neku poruku slušateljstvu iz Crne Gore, mada se ovo sluša i preko interneta, sve slabije, ali se sluša. I koju muziku slušate? Eto, još i jedno dodatno pitanje. Ja volim svakakvu muziku da slušam koja je lepa. Jeste li zabavni ovako, volite li da se veselite, da pjesmu lijepu, da pjevate, da popijete vino, da se popije vino, da se opuštite? Pa volim da slušam zabavnu muziku, volim opere, uh-huh. Volim sve. Volim italijansku muziku, volim englesku muziku. Da. Koji je favorit vaš od pjevača? Od naših? Jeste, ajde, od naših, recimo. Ja slušam sve. Pa dobro, nećemo. Zdravko Čolić, vjerovatno. Zdravko Čolić. Nemam omiljenika.
Zdravko Čolić, sigurno. Ili Karuzo, neka pokojni Karuzo, pošto rekao ste Karuzo, ovaj dobro. Karuzo Čolić. Karuzo Čolić. Recite mi evo za sami kraj, možda u par riječi, još poruka neka svim slušalcima i da se pozdravimo. Ovaj... Pa, šta mogu da kaže, pa koga interesuje, može me zvati. Dobro, ali oglas, oglas može naći u kojim novinama? Pa ja ostavit će, ostavit ćemo mi broj telefona, da sad ne bi javno reklamirali ni novine, ni, ni javno, kada se može tajno reklamirati. Da ne bi reklamirali ovaj, novine ja. I vaš telefon, ovaj, to ćemo mi ostaviti u, u režiji ako nekoga bude interesovalo. Vama želim sreću svaku i da nađete to što tražite. Ali razmislite ipak da nađete prvo drugaricu, jer ipak čini mi se da je to najbolji put. Eto tako. Ilonka, da li nas čujete? Pa čujem, e. A drugarice slabo ću. E pa dobro, vi, vi kako da. Vi umijete radite, ali eto, mi smo vam iznijeli neke prijedloge. Puno vam hvala i sve najbolje. Hvala, ovaj, ovaj telefon možete svakome dati. Dobro, dobro, dobro. Ovaj mobilni. Možda bi, ako bi neko od nas došao gore, može li se upoznat s vama da prošetamo, popijemo popiće i nazad u dva. Pa može. E pa, hvala vam puno. Hvala. Hvala, hvala vam na poziva. Hvala vama, laku noć. I dobar rad, odnosno laku noć. Hvala vama, laku noć. Poštovani slušalci, nije prvi put da se izvinjavam zbog malog kašnjenja, ali naravno svi vi koji željno iščekujete emisiju, koji slušajte, koji volite, koji poštujete, vi čekate i znate da će ona početi. Evo još jednog izdanja. Emisije vaši na sama i s vašima. Dobro večer, još jednom, ja sam vaš voditelj Bošo. Večeras, kao i svake večeri, ekskluzivni gosti, dva čovjeka dobro, koje... Dobro, nije baš kao i svake večeri, evo, nego jednom nedjeljno, pa ne pa dobro, kažem večer, da... Ili ga možda vi imate svaku večer emisiju, ali ne dolazimo mi. Samo sekunda, ja najavim do kraja, nisam mislio ste vi manje vrijedni, nego kažem, kao i svake večeri nisam kad radim emisiju, nisam mislio emisija svake večeri, nego pa, koliko tako to... Pa tako se izrazili, ja sam shvatio da imate emisiju svake večeri, kao da smo mi u svaku emisiju, ne, pa sam nas uvati ulaž. Nisam to mislio, nemojte, molim vas da krenemo, nemojte kada smo... Nemojte samo da nastavim s emisijom, jer ja imam dvoje djece, ja od nečega moram da živim. Sada koincident napravimo, ako izdizir ovdje, nećemo ja ću izgubiti posao, bit ću na suspenziju, neću imat platu, morat ću s mojom kilom i s bruhom pa, da radim neđe, da pomažem. A mi vam pravimo emisiju ne, pa ne i zovete našu goste sa naše grbače da držite mene, djecu, jeli? Ne držim ja djecu s vaše grbače, nego ja imam svoje probleme i svoju djecu. Ja svoju djecu držim tako što ja radim i što žena ponekad za nekoga ispete da li džemper, da li na glavke. I to je njena stvar. Da se ugrijem, ne želim problem da me izbate ma jebe mi se za vaše probleme, pa, okrenite se, mi okrenite mi. Se temi emisije koju smo povodom, povodom i mi ovdje. Nemojte, vi ste drugi gost. Ajde i ja, nego ovaj bolesni brat što sam vi ga donio tu. On je važniji. Vaš bolesni brat je važniji nego vi. Ne znam koji kurac se vi miješate. Dobro večer. Možete da progovori 5 dana. Više neću da pričam. Na dvor izlazi. Možete li da zamolite svog brata da ne sere? Poštovanje i dobro večer vama. Poljubim muda. Sve vas pozvan po jednu otvorenu emisiju koju svako može da čuje ko hoće da uključi prijemnik i tako. I želio bih da vam posvetim ovo malo vremena do kraja emisije. Mislim, ovo pričam slušalcima, naravno vama, vas i ne poznajem toliko vas i ne znam. Ja sam Kašović, Bošo Kašović. Ja sam Azud. Vitrovana, moji su starinom, otac mi je utekao iz Vojvodine kad ga je prebio mesarski pomoćnik Fošković kojemu je jebao sestru. Pa je zbog toga da se ne bi osveta napravila, pobjegao s pamrodicom i tu je upoznao moja majka od Ikonovića. Ikonovića. Ikonovića Smorače. Smorače. I tu je on je nju, nju napravio dijete, pa nije su htjeli da je uzmu, pa su dolazili pamrodica, Pamirica, Vlado Pamirica je dolazio da miri i tako sam ja nastao. Od kojih Pamirica? Od Pamirica gore Svidrovana. Au. Eto, to a, sam ja. A što su vam Lojkovići? Lojković dođe mi ujak, ako mislite na video je Lojković, što je pobio... Što je pobio onu gomilu stoke, što je... Slučajno, kolima, to mi je ujak.
da, da. Ali nije živ, evo već tri godine. Neka mu je pomoć Boga laka. A ovo što sam htio da vas pitam, prije svega dobroveče, hvala što ste došli bolesni, to je vas, brat vas je donio, vi nemate, koliko ja vidim, ramena. Vi se... Pa ja sam, hvala Bogu, ostao živ jednom slučajnom intervencijom većih sila koje su probale da unište... Vaše ramene. Ne samo moje rame, nego... Čita, ma kakvi bre, ti to nisu ključeni u to koliko znaš o svojoj rodbini. Bote jedan, vidite, znači oni su nas napali bili i uništili su nas, skoro su nas sve uništili, ja sam ostao jedan živ. Ko? Vatrom? Vatrom, ja sam bio obukao vatroslavno dijelo i mene su spasilo to vatroslavno dijelo, nisi imao na ramenice one, nego se bio prebacio na sako, jedan jedini koji imam, koji sam se oženio 12. jula 1916. godine. I od tada nema na ramenice nego vatroslavno odijelo i Bogu mi je žao što nisam imao da spasim mi ramena. Nestala su mi ramena. I imam samo, znači imam glava, pa onda idu bubrezi i kukovi i tome slično. A ruke on stoje sa strane? Ruke sam prilijepio, zalivkom sam prilijepio sa strane i mogu da kažem da se dobro osjećaju, mislim dobro se osjećam s rukama. One su kao zavarene, je li? A kao pa, samo ste ih piknuli. Samo ih je doktor pisnuo, znači ja nemam ti problema sa, nemam pod, kako se kaže, pod pazuh. Nemam pod pazuh, nego sam ravan. Nemate podove od ruka? Pod pazuh pod nema. Pazuh, nema ne, pa ne, ne smrdi pod pazuh. Pa, znaš, kad nego mi se ruka razvaja od lakta ka šakama. Ono zbog čega sam vas ja pozvao, eto poslije malog predstavljanja, i vaš brat je tu koji vas je donio, koji za njega to me i ne interesuje, ne želim da razgovaram s tom. To se mene tiče, ako ja se možete predstaviti, plakao sam kao malo dijete kad je to vidio, kako se neću plakati. A šta se desilo vašem bratu? A šta mu se desilo, pa vidi, sami ste čuli šta mu se desilo, ostao čovjek bez ramena. Koga je napao? A ja koji sam preplakao toliko noći na njegovom ramenu kad sam bio zaljubljen u malo ili ušu. To me je našlo bilo. Ali zašto vi ste bezobrazni? Prema vama, vama ili prema njemu? Prema meni, boj me ja za njega. Pa zato što je odnos vaš prema meni. A to ja je sada, projek... sada malo grodno, ja imam male unuke koje hoće na rame stvarno da mi zaspu i da zaplaču kad im ne daje se hranu. A kako nije to grodno? Pa skliznu mi niz tijelo i zaspu mi na mugat, što mi ne odgovara da vam pravo kažu. Koliko se meni puta desilo, hoću bratu da stavi ruku na rame, pa i propane ruka i prođe mi na muda gore, odnosno dolje. E pa čudo, jeste li razmišljali da stavite muda umjesto ramena? Pa ja ramena. Sam, ne, pa samo razmišljali. Pa da ramena nego, dolje. Oni može kad igrati. Sam vremena naopačke živio, što se ono kaže, na glavu sam sjedio, pa rukama, ruke su mi izgledali kao noge. Da je bano je to, kad se crnogorski igra, recimo, počeš ukolo kopa ruku na ramena, će staviti igrač, propadne mu ruke i pada mu dalje opet na muda. I to mi nije smetalo da se ovim zanatom koji se bavim sada posvetim i dođem u vašu emisiju sa ovim izlačanim prikolicama koje sam napravio, male izlačane prikolice, baterije mi jebe. Što jebite? Šta ćeš ti? Evo da pitamo. Aha, znači, ne. Ono zbog čega ste u stvari pozvani, to su male prikolice koje vi koristite za nalokanje sova. Znači, na lokanje sova. Šta je na lokanje sova? Kako sova loče i šta sa sovom kad je na ločete? Odakle ideja? Vi pa naločete nemamo, sove? Nismo imali ideju, to se desilo slučajno. Mali znači, biznis. Mali biznis. Vidjeli smo da sove se pojavljaju u našem terenu, srezu. I mi smo ih stvarno sve pobili, odnosno pofatali da ih stavljamo u određene prostorije gdje oni nisu mogli da žive, bilo im je široko, jer sova ne može gdje je široko i gdje može neko da dođe, nego im treba mali prostor da bi one mogle same tu da žive, jer sova ne podnosi ruže, okolenu, to se gadi od ljaka. Ja sam malo prehladio, nisam spavao 4 noći. Jer imam nekakvog komšiju koji hoće da mi zapali kuću, pa ja priježim
Pa kad ja umorim se, ostavi malo, gdje žena gleda, ako ga vidi, rekao sam, ako viš, mić kada prilazi kući, pucaj u njega, boli me ugo. Kakve ti muke sve mučiš? Pucaj, raznesi mu noge. Ako ga vidiš, šibice da donosi, tako da nema koncentraciju, jer ne spavam četiri noći, vi se ne ljutite. Ma ne ljuti se, znam ja kako je to još od doba ovih okupatora kad su došli bili u Crnu Goru i u ovaj zemljokruženju za vrijeme drugog i prvog svjetskog rata, pamatim ovim balkanske ratove. Pamatite li krimski rat? Pamatim krimski rat. Znam sve što tu, što se može da se desi, znam kad je Radule nastradao, šta se sve izdešavalo. A što je Radulu bilo? Radule je supa ga je ubila, jeli, koliko se ja čuo, jeo je butu. Ne znam šta je. Supa ga je, to mi je rekao njegov sin. Kako je supa, to mislite nekako neka, kao supa, supa koji to se jede. Supu, otrovali su mu supu neprijateljski vojnici, poslali supu. A to su gluposti, gontu, supa, to supe. Je raketa supa. To nije, brate, nego je supu Kurta. Ne, svak supu on ga je Kurta Varkajma. Kurta Varkajma. Kada je lako čovjeka, to, supa to je Kurta drugo, Varkajma, tako se zove ta supa. Ne bi Radule sebi dozvolio da padne od tanjira supe. I da ga istorija po tome pamta. Eto koliko ti znaš i koliko ti pričama i rekla kazala vjeruju. A ja znam to što ti kaže da Njegoš nije isto završio. Njegoš veliki. Njegoš mislila od supe. Od supe, od kaše. A ko to kaže? Ja da tebi kažem da su otrovali kašu, Austrougarska vojska, veliki frat Ferdinand. To nije tačno. To jest, to ga ubio Gavrilo Princip 1900. Danas sam pričao sa nekim prijateljima o Njegošu. O Njegošu. Kad smo šetali smo gradom i pričali smo o Njegošu. Potpeta prahu, oca Srbije. Eto, neka smo, leva je vijek, smo i to bude pominjali. Gorda svijema vjekovima, jer će onda nikad bude najvažniji od svih vjekova. Istorija ne pamti da je čovjek koji, Karlo, koji je tobe pričao da je bio u Srbiju. Evo, recimo, nikad Mikailo, i na svim dvorovima veliki je bio. Veliki Marko. Veltizar. E, mali Veltizara. Ne. Ajde, gospodo, stvarno, dosta ste pričali. Ajde. Tranquillo. Eto, poštovani slušalci, izgura se Ivane. Dosta su ljudi zaspali u muziku. Dobro, Bosanova, lijepo, to je tamo taj... Lagano, brate. Jug. Da se odmara. Južna Amerika, lijepo, sunce, žene. Rekao, ideš na ovo svjetsko prvenstvo u Brazilu? Iću kolima. Ideš svojima kolima, ali moram krenuti ranije. Morate sigurno 5-6 sati ranije. A jeste vidjeli oko ovoga aviona, nesretnoga, ne pomenu smo to. Kako su sad teorije zavire, kako su to gluposti. A što je teorija zavire? Da je obalio Rothschild, nije to čita? Ne to. Da je 20 masona bilo najznačajnijih iz nekakve firme. Da su otkrili nekakve mikročipove, pa da je spalo, da ih je bilo, i znači su stvarno bili 20 nekakvih iz neke firme, ali stvarno, da je Rothschild obalio avion, a možda ali stvarno, da ga ne mogu pronaći toliko, i to je malo... Strašno ga je obalio, malo čudno, da ga može niko naći. Bazukom. Malo čudno. Onom žakom, bazukom. I sad ga već ne treba... Ne, ali to već sad svi pišu. Možda i jes, ja ili ti ne znam, da je nekakvi mikročip u budućnosti koji će svima da... On ga ima, jel? E, sad ga on ima. I što će sad to s njim? To je kasve ti igrao. E, a on ima oko 90 godina, ovaj Rothschild. Dobri mađice i unučadi. E, pa njima će ga ostaviti. Isto mali Rothschild. Čip vam je u sobu. Čip, slomio sam avion radi njega. Koliko je taj avion? Čudno stvar. Ti misliš da ga vam zemaljac? A nema veze, što je, možda i jesi, možda i nije, nemam pojma. Nego nije, ti brate, on se avion slomio i srušio. Što ti nije avion slomio, se nego srušio ga je obalio, i srušio. Rothschild ga je platio. Pogasio je sve urođaje i slomio ga je. Platio mu ga i Rothschild, ja ti gledam, daje pilotu, rekamo, evo ti pol milijarde eura, ova će reći, što će mi kad pogine, a djeti ću ti ostaviti. Kako ću ja znati da ćeš da me neće treba? Prvo stavi djeti, pa onda, ne mogu, brate, no kad budeš na nebo, neka ti se javi da sam ti prebačio pare. Smo li krenuli mi s ovim putem, Gorane, ovo, ili počelo se graditi, ti si u toku toga tebe, ministar zove... Naravno da nije, naravno da nije, još, ali tokom sledeći sad, narednih par mjeseci kreće... Saka krene sezona će da krene. I to će da pokrene novi investicioni ciklus u Crnoj Gori, sami ti životni standard građana će se... A što će mi ako Rusi ne dođu? A kako će se povećati životni standard, to mi nije. Pa tako što će... 800 miliona ću to da su leti... Potrebe je ogromna, veliki broj ljudi koji će da rade na tim trasama. Da. Veliki broj ljudi će naći sebi uhljebljenje, za sebe, za svoju familiju će obezbediti barem za par godina sigurno zaposlenje. Da.
Eto, to ti je to. A treba li to da se... Građevinska infrastruktura, imamo građevinske preduzeće, Građevinska preduzeća će se zaposliti, uposliti njihovi kapaciteti. A što ćemo mi što imamo veze s građevinskim preduzećima? E sad, kako naše tvorica da se upakujemo u taj projekat autoputa, da i mi čupnemo... Možemo li da nosimo one zelene prsluke, da čistimo... Što mi možemo tu da radimo, ja možemo sam ne vidim. Možemo da prstimo put... Kosirima. Možemo li mi da prođemo kosirom jeste, prvo? Da otvorimo tođe taj šužbina i toga džima... Džima lista i toga da maknemo. Da nas uvali. Ko je glavni za to? Oni Brajević, jel? Brajević, kako se preziva Rajmenić. Jes. Jes. Što sam prehladio? Ajde, pričamo ajde, si. Ajde, ajde brate. Ozbiljno, da kosirima, samo da prođemo... Koliko nam treba da prođemo tu trasu kosirima? Jedno, dva, tri dana, ako dobro radimo. Odakle, dokle? Hoćemo li... Cijelat od Bara do Boljara. Ne možemo, od Bara do Boljara. Polako, Gajo. Ne možemo to, ne možemo mi sve, no treba zovemo još nekoga, ne možemo mi sve. Mi ćemo podizvršivati se sa malim kosijerima. Tražimo jedno 10.000 s PDV-om. 10.000 s PDV-om. I treba nam sigurno 20-30 kila slanine da se maže kosijer. Normalno. Moramo i 4 kosijera kupiti. Ali da se dogovorimo da ne krastimo, samo da valjamo, da ne krastimo. Ali ja bi popalio prije. Lakše ti je proći kao počeraš lisicu i mačku i zmiju. Obavezno moramo zbog mija da se... A ima li metrenje? Ima li, ja sam dobar za metrenje, da metrim što se ukrasti. Ima da se metri. A zvonja neka pali lišće. Znači što mi možemo još da se pogodimo s njima. Da sve što obalimo da ide nama. Znači da možemo da prodamo to. Na treću, na treću. Problem je će ti ga dobro i pojesti. Pazi, mi ćemo... Treba dobro ove potuži. Znaš što sam ja planirao? Da mi angažujemo, jer Crnu Goru ima od 100 do 150 piromana. Da ih aktiviramo, da zapalimo taj dio. Pa možda je to... Noglas za piromane, nije to lošo. Ali ćemo se omršiti kad budemo prolazili da valjamo one krhotine. Znači, gdje će nas misliš na grbu? A i Dimbi, i onaj Pepe. Dimbi, jesi mi Dimbi rekao? Dimbi, i onaj Pepe, i ono Pepe. Ima li Dembelja u Crnu Goru? Vopaj. Znam samo da Dabrove moramo da potamanimo. Znaš što rade Dabrovi u Crnu Goru? Što rade? Ništa. Ja ne znam kako žive. Pa njima je stvarno zajebano. Teži život no što se misli. I ti joj niko ne vodi računa njima? Ja sam bio jednu familiju Dabrova i rekli su mi stvarno nemaju pepela na muda. Ti si u Zadar bio? Na muda od Dabra. Mislim na Gajeva muda, na muda njihova. I velili ti Gajeva, nećeš vjerovatno imamo da... Pa si gleda muda. Jesam. Čime se hrane? I nema, ona pepela. Čime se hrane? A možda su se oprali bili. Što jedu te životinje? Dabrovi drveći. Dabrovi ti jedu drveće, suve smokve i gliste. Ali glista nema jer nije kiša padala. Ove godine ništa od glista. Sunce je tek sad izašlo. Nikako. Ima li zbilja da napravimo jedan rezervoar glista za ove ribe, majku mu je ven, da se ove ribe nešto jedu? Trebalo bi. Znaš li ti kako mi je sunce učer lijepo bilo u Teksas se obuklo? Teksas. Teksas jako. U Teksas jako sunce i ne probija više, nema one UV izrače. UV vizije, je li vižem? You Vision, tako se zove. Vi ćete da radite još, jel? Ne, nego idemo polako. Ja idem. Ajde, pa ti dođe postavljati.